on što kaže, gotovo. Mislim... Nisam znao za to. Verujte mi. Ja to doživljama iz dana u dan sa desetine i desetine ljudi koji dolazi srši ovo, srši ono. To je sve vezano za moje prijateljstvo narodno sa predsjednikom. Nije, nije. Naravno da mogu završiti mnogo više nego drugi čovjek koji nema nikakve veze. To nije ni važno. Važno je želja čovjeka da pomogne. Ja imam tu želju. Jedan moj dobar prijatelj, jako važan, jako važan, baš najvažniji, rekao je ti si budala Banja Luke. Svi znaju da si budala i zato svi dolaze kod tebe. Jer ti, moja žena je rekla, dobro nisi rođen za ženu, ti ne umeš da kažeš neću. Pa to je, imam zaista jedan duševni problem da kad vidim čovjeka koji treba, on neće doći zbog mene da me vidi i da me poljubi, ima neki problem. Da li je to problem bolest, da li hoće decu da upiše u školu, da li traži posao, ne znam šta. On treba nešto. Sad možeš reći neću. Ja nisam u stanju. Šta da radim? Rabi, hvala vam puno što ste večeras bili s nama. Hvala i vama. Svaki put je zadovoljstvo ljudovati s vama. Ne znam gdje se osjećam ljepše, opuštenije. Da li kad prije emisije razgovaram s vama za vrijeme emisije ili poslije emisije. Jako ste dobar sagovornik. Valjda ste nakupili toliko iskustva, da ste dovoljno široki da možete pričati o svemu. A volim kad je neko bolji i otvoreniji od mene, pa tako da i ja mogu malo da korigujem svoj stav. Pa i vi ste potpuno otvoreni sa mnom. Mislim, razgovaramo. Nevolja je da razgovaramo pred toliko ljudi, ali inače naš razgovor je potpuno slobodan. Ja potpuno zaboravim da smo u studiju i da nas gledaju desetine, stotine hiljada ljudi. Nije ni važno.